Ćao, iz srca 16-terca i ovog puta sa trenerom, fudbalskim trenerom Aleksandrom Jankovićem. Sale, zdravo. Zdravo. Krenut ćemo odmah vrlo jasno i konkretno. Da li si u karijeri nekad doživio što i Sari ove nedelje? Pričamo o slučaju Kepa. Pa što se tiče generalne atmosfere u kojoj se Sari nalazi, da. Što se tiče konkretne situacije, na sreću ne. Ali mislim da je to negde nastavak sage o Sariju i o tom nekom njegovom nejasnom statusu, odnosno odsustvu realne i iskrene podrške iz vrha kluba, mislim da je to samo jedna posledica. To se vidjelo onako, ta situacija u finišu jako bitne utakmice je otprilike pokazala na koliko nivoa Chelsea nije stabilan. Znači da su oni odmah posle utakmice stali na stranu u saopštenju, pokrili golmana, da je javnost maltene prihvatila da neke kazne i neće tu biti na kraju krajeva i da tu trener možda čak i ne pomišlja da povuče neki potez i neku suspenziju, jer mu je jasno da će ići protiv jedno 10 spratova u toj zgradi. Pa i to je još jedan pokazatelj da će ta saga još da traje. Koliko, vidjet ćemo, ali da je Sarijev autoritet direktno narušen, da je on napukao davno, a da je sad ovako na jedan flagrantan način to pokazano celom svetu, to je više nego jasno, a mislim da svako dalje objašnjavanje i pokušaj da se ta situacija negde opravda i objasni samo dodaje još malo besmisla u celu tu priču. I trajalo je, nekako bilo je neprijatno. Ja sam pa upravo to, tu nema objašnjenja, jer i da si zdrav, i da te uhvatio grč, pa te pustio, i da je trener hteo da te zameni, pa si ti sad došao do zaključka da možeš da nastaviš, u jednom momentu trener stoji pored aut linije i kaže izlaziš napolje, ti izlaziš napolje. I stoji tvoj kolega, je li tako? I stoji tvoj kolega. Nije to nešto što se ne dešava generalno. Imaš ti situacije kad igrač padne, pa trener podigne zamenu, pa je to sad kraj utakmice, pa je već neka tenzija, pa se igrač sprema i u jednom momentu tebi doktor ili fizioterapeut pokaže igrač može, a ti si već predvideo zamenu i dešava se to. I više puta se to svakom treneru desilo u životu i nije to nešto novo. Ovo je sad jedan pokušaj, trapavi pokušaj objašnjavanja neke situacije koja je sama po sebi u suštini neodbranjiva, naročito ne, i na nižem nivou od ovoga, naročito ne na samom vrhu, a to je engleski fudbal. Kada sam zvao Saletu emisiju, pretpostavka je bila da ćemo pričati o konkretnim stvarima o fudbalu i hoćemo, ovo je bio samo mali šlagvort da budemo i aktuelni, pričat ćemo o psihološkoj pripremi igrača i Sale će reći neka svoja iskustva koje je imao kada je trebalo da uklopi nekog igrača koji je na neki način bio specifičan. Specifičan je i Mauro Icardi, i on pravi na neki način svoju žurku u Milanu, ali Inter to drugačije nekako tretira u odnosu na Chelsea. Znaš kako, specifičnih igrača imaš svuda i uvek i svaki igrač negde voli da bude specifičan i ne samo u tom nekom ponašanju van terena, iako je fokus na tome, pa ti sad kažeš, ne znam, Zlatan Ibrahimović, svi će tu neku njegovu ekstravagantnost da apostrofiraju, ali zaboravit će i ti igrači koji bi se pozvali rado na njega, zaboravit će na njegov učinak i na njegove brojke. Da je dao dva gola prošli vikend i da će dati stajeći. Taj Zlatan nije samo Zlatan od ponedeljka do petka, taj je Zlatan i u subotu uveče kad se mnogi sakriju negde od odgovornosti i to njega čini Zlatanom u suštini, isto kao i sve ovo drugo ekscentrično. To jeste postavljanje lestvice, igrač nekim svojim ekstravagantnim ponašanjem postavi lestvicu sam sebi visoko i svestan je da ga čekaju na ziceru i svestan je da njegov kredit u javnosti i među navijačima nije veliki kao kredit nekog Kantea recimo koji ćuti i radi. Međutim, mnogim fudbalerima je upravo ta vrsta nekog stresa i neke interne tenzije neophodna da bi došli do nekog svog maksimuma. Ja to apsolutno podržavam, jedino što je uvek u tim situacijama vaganja, govorim ti iz teniske neke perspektive, šta ti taj igrač da, a šta ti moraš njemu ili ekipa bi morala da žrtvoje. I uvek je taj balans otprilike ključ i balans je neka ključna reč kada je teniski, po meni, bar teniski pristup celom tom problemu u pitanju. Nije uopšte sporno i nije loše imati nekog Balotelija, ali ukoliko on zahteva, po znacima navoda, neki poseban tretman, on mora da odgovori svake subote golovima i nečim konkretnim što ekipa inače bez njega ne bi imala. To je vrlo prosta stvar. Što se tiče Icardija, da Spalletti je ovako vrlo jasno poručio da tako nešto neće tolerisati, uzeo mu je traku, on je završio na tribinama. Direktor Marota tek što je stigao praktično iz rivalskog kluba, treba da se dokazuje, on već ima neke probleme koje nije imao u Torinu, ali u tom trenutku nedvosmisleno stao na stranu trenera koji nije imao rezultate, igrali su loše,
vezivali poreze i Remije u nizu, ali on rekao Spalletti je trener i Icardi na tribine. Sjajna reakcija generalnog kluba i gledano iz te perspektive, žao mi je što i četvrtu utakmicu za redom Inter nije uspeo da pobedi, iako nisam neki specijalni fan Intera, jesam veliki poštovalac Spallettija iz vremena Zenita i mnogo sam njegovih utakmica gledao i analizirao, imam sjajnih iskustava vezani za to i još iz vremena Udineza dok je bio i svedočenja nekih ljudi koji su radili sa njim, bilo kao igrači, bilo kao neka vrsta stafa ljudi oko njega, svi su maksimalno pozitivni i njegova fudbalska ideja se meni jako dopada da gledam onako usko, stručno i ta kretanja i sve ono što on traži od igrača se meni izuzetno dopada i gledam često i pratim na koji način i on kao trener evoluira kroz vreme i kroz klubove koje menja. Znaš kako, jedna stvar je ključ, a to je radna atmosfera. Da ti imaš radnu atmosferu koja ti omogućava da prvo ti kao trener daš svoj maksimum, a drugo da svako ko u toj atmosferi učestvuje, svako na svoj način, bude u jednom optimalnom, dobrom raspoloženju, da bude srećan, da bude zadovoljan, da bude fokusiran, da nema propratnih nekih tema, da nema bočnih vetrova. I u tim situacijama igrači i svi koji rade mogu da daju svoj maksimum. I te ne štiti tu radnu atmosferu. Ona dolazi od ozgo, naravno odgovornost ide po vertikali, glavni je onaj koji na zapadu daje pare, recimo kod nas onaj koji barata parama je glavni, ispod njega ide ta sportska struktura, sportski direktor, trener, igrač i mora da postoji jedna jedina poruka koja se šalje i mora da postoji totalna kompaktnost u klubu i mora da postoji nedvosmislenost. I ta nedvosmislenost čini da poruka koja izlazi iz kluba s bilo kog nivoa bude jedinstvena. Poruka prema vama, medijima, poruka prema igračima, kao neposrednim proizvođačima, jer se onda ne bi desio slučaj Kepe i Sarija, sigurno da postoji jedna jedinstvena poruka o punoj i bezuslovnoj podršci Sariju, koja ne postoji, i poruka prema navijačima, koja je izuzetno bitna isto. Navijači ne u smislu podilaženja, nego u smislu izuzetno bitnog faktora za očuvanje dobre atmosfere. Da, s kojom emocijom dolazi na stadion? Šta donese sa sobom od kuće? Apsolutno, i ta negde emocija i ta cela atmosfera i to jedinstvo ili nejedinstvo kreira u stvari njegov prag, visinu njegovog praga tolerancije. Jer oni isto učestvuju u toj jednoj atmosferi, oni stavljaju igrače u komfortnu zonu, njihovi zvižduci bole u određenom momentu, da će oni doći u 10. minutu ili neće doći uopšte, zavisi od atmosfere koja se pravi, iz te atmosfere dolazi rezultat. Ti kao trener štitiš jednu atmosferu hijerarhijski ispod tebe, među igračima. Ti čim imaš igrača oko kojeg se pravi određena buka, da, na bilo koji način, možda bude 1001 različiti razlog, i da ti igrač bitan, ti ćeš učiniti sve da to negde zaštitiš, uslovno rečeno da negde ispeglaš. I sigurno je i Spalletti činio sve da tu Icardijevu situaciju negde proba da razume i da anticipira i da eventualno učestvuje u rešavanju. Dok nije postalo preglasno. Preglasno je, ima mnogo buke oko njega, on ima tu propratnu neku priču koja opterećuje, ima ženu koja već ima taj svoj neki pase koji iritira, i koja se ne libi da javno izađe da kritikuje i klub i pojedinci i saigrače i situaciju, jednostavno privlači pažnju. U situaciju kad postoji bilo šta što privlači pažnju, a nije Icardi jedini, imaš najrazličitije moguće primjer u ovom naročito sad momentu, trener ne voli takvu vrstu odvlačenja pažnje sa fokusa. I čim postoji nešto što oko čega se pravi velika buka, to smeta. Ferguson je preselio Beckhamove u drugu državu, kada je osetio da možda ima problem u slačionici sa Davidom, koji je bio deo te generacije, ali koji u tom trenutku bio velika zvezda i prosto je negde se čekalo gde će Manchester United prodati Beckhama, a ne ko će kupiti Beckham. Veličina Manchester Uniteda se ogleda u tome da što je ceo taj period dok se to vagalo šta činiti sa Beckhamom, ništa od tih stvari ne izlazilo napolje. Da, to je tačno. Jer to ti ubija kompaktnost i te različite poruke koje se šalju. Osim one kopačke koje ga je pogodila. Ali čak i ta kopačka izašla nekoliko meseci ili godina kasnije. Jeste. Da je to bila sad ova kopačka, da se ona dogodila u slačionici Chelsea, ja mislim da bismo mi isto veče imali na internetu. Na Instagramu, da. I to je razlika i to čini klubove velikima. I to je, možda negde nije sad moje, naravno ne pada mi na pamet da bilo kome, bilo šta sugerišem ili solim pamet, postoji velika grupa ljudi prebogatih koji su u poslednjih 10 godina došli u posjed velikih klubova. I igraju se svoj Game of Thrones. Ušli su u fudbal na taj način i oni jednostavno to ne znaju.
i njihov način, njihov pristup je takav da su oni generalno na futbal do pre nekoliko godina ili nekoliko meseci gledali na jedan potpuno abstraktan način, iz daljine, iz velike daljine, čak nisu imali ni jednu blizinu navijačku, da. Pa da kaže da je bar neki poznavalac, pa navijač, pa s tribine sišao ili popeo se u fotelju, pa sad on seo, pa on odlučuje. Vrlo ih mnogo ima koji su došli potpuno sa neke desete strane i normalno da njihova prva asocijacija na futbal, ukoliko su je i imali, jeste neko veliko igračko ime. I da. Oni kad dođu, njihova prva ideja je da se negde intimizuju sa igračima. I oni po, negde po pravilu, a to je totalni absurd, imaju bolji i prisniji intimniji kontakt sa igračima nego sa svojom sportskom strukturom, sa trenerima ili sa direktorima, jer u velikom broju slučajeva oni nisu ni znali koji su treneri i ne znaju koji su direktori, a i ako znaju koji su direktori, ne znaju ko je Monči, ko je dobar, ko je Marota, zašto je on dobar, a zašto ovaj drugi nije dobar. I oni se vežu za igrače. Iz tih direktnih kontakata između igrača i rukovodeće strukture, gde se zaobilazi jedan bitan segment u klubu, dolaze i te poruke koje su neki put različite u odnosu na poruku koju će recimo Sari reći kad dođe kad u stočionicu. Da. On će imati neku drugu poruku od predsjednika kluba koji mu je možda u nekom neformalnom razgovoru slučajno ga setnuši u hotelu, u holu stadiona ili nekom kuloaru rekao, pa dobro, naš vidi trener, vidjet ćemo šta će biti sa njim. Neki put je to dovoljno da u igraču pokrene neku vrstu ludačkog refleksa kao što smo videli sad. Čak ne mora direktno od predsjednika, to može da bude i neko iz kluba. Bilo ko. Neki saradnik, pomoćnik i tako dalje. Bilo ko. Čim postoje dve različite poruke, atmosfera se ruši, radna atmosfera se ruši jer fokus odlazi na neku drugu stranu. Razmišljamo šta će biti ako se nešto desi. Šta će da se desi ako izgubimo u subotu? Da li će Sari da ode, da li neće, možda će doći neki drugi, a šta ako dođe, aha, čuo sam ovaj, rekao, možda će biti ovaj, možda će biti onaj. Pojavljaju se menadžeri koji naravno uskaču u taj prostor sa svojim predlozima, počinje da se komeša atmosfera. Tačno. To je ono o čemu je pričao Guardiola tokom prve godine u Cityu, on je tu podršku imao. I on je taj težak period uspeo da pregura. I on je iz tog teškog perioda, jer uvek se kroz te teške periode više stvari moglo saznati nego kroz neku bonacu rezultatsku, on je kroz taj težak period prošao dosta teško, mučno, sa dosta kritika s polja, jer mediji uz svo poštovanje prema vama, mediji već nisu deo tog nekog kompaktnog sistema, već nisu deo te čaure. Deo čaure je rukovodeća struktura, predsednik, board, sportski direktor, trener, igrač. I sponzori nekad. Sponzori ako su tu, veliki iza, kao Nike, Adidas, da. Oni prate i oni slušaju poruku iznutra. Mediji već mogu da budu u nekom momentu obojeni ovako ili onako, pa ćete i u okviru samih medija imati da su jedni za, a jedni protiv, pa da jedni diskretno provlače neku ideju, a jedni neku drugu ideju. Znači, to već je nešto na što ne može da se utiče i ne treba. Ali onog momenta kad mediji krenu da dobijaju iz kluba različite informacije, to je prostor u kojem oni savršeno plivaju. To su neke situacije koje medije obožavaju, naročito oni žuti, a naročito u Engleskoj ima ih koliko hoćeš. Onda može da se osjeti otprilike kada je došao kraj. Nekom maltene se uvek predvidilo koja je poslednja utakmica i tako dalje. Sve se to. U jednom momentu trener u tim nekim situacijama uđe u jednosmernu ulicu i tu više nazad nema. Samo je pitanje tehnike i toga koliko će to ta cijela agonija da traje, jer na tom visokom nivou visoki i veliki su i ugovori, i ako dođeš u situaciju koju je bio Mourinho, da jednostavno nema nazad, da bi oni da ti odeš, a ti ne, zato što su velike klauzule, onda će se kreirati atmosfera gde će ti se praktično neka vrsta neprijatnosti dešavati svaki dan, sve do momenta dok ne sednete za sto i kažete, ljudi, ajde se razilazimo, ovo je postalo nepodnošljivo. Mourinho to pomogne da bude nepodnošljivo, prilično, pa, ovaj, efektno. On je neko ko sam sebi napravi tako ekstremne uslove za rad i on u takvim vodama pliva, imaš ti igrač, pričali smo i Ibrahimović je takav, on to voli, Balotelli je takav, on to voli, Stojković golman naš je takav, on to voli, ali njemu to pomaže da bude performantan, on je savršeno performantan i savršeno fokusiran kad ima neku takvu vrstu zaoštrene energije oko sebe. Postoje ljudi koji su takvi jednostavno, koji tako funkcionišu, Mourinho je takav isto, njemu to nije smetalo da bude izuzetno uspješan i da beleži rezultate. Zato je bio dobar u Interu, jer Inter i ta atmosfera u Milanu i sve ima taj njegov pristup. Nekako su bili najkompatibilniji, kad gledam njegovu karijeru, nije možda bio trener za Real Madrid. Znaš kako, on je uspeo u Interu da napravi tu atmosferu revolta i tu neku... Upravo tome, da. Lični neku atmosferu ličnu gde on u nekom stalnom, nekom konstantnom sukobu, on je tu uspeo da prenese i da to negde uhvati celu ekipu. A u trenutku kad je Inter bio najmoćniji u Italiji, on je napravio... On je napravio kao da su svi protiv. Da, I uspeo sad po pravilu,
da je Ferguson hteo tako da funkcioniše u Manchester Unitedu, nikad ne bi mogao. Da je Wenger hteo tako da funkcioniše 25 godina, ne može. To su neka vrsta friziranih osjećanja koja imaju ograničeni rok trajanja. Ti buđiš motor da izgura jednu sezonu ili dve, probudiš ona najiskonskije emocije u igračima, oni se troše i više nego što bi se inače trošili, da bi se to sad negde, taj neki revolt ispoljio, da bi oni eto uspeli uprko svemu i svima. Takve sezone kakve je Mourinho imao u Interu, one ostavljaju prijateljstvo za ceo život. Generalno, međutim, profesionalno jako teško funkcionisati dugo na taj način. Mnogi su osetili to. Svi se troše, strahovita je potrošnja i to su stalno sukobi i mediji čekaju svaki negativan rezultat. Igrači su toga svesni, nemaju pravo na grešku, nemaju pravo na lošu utakmicu, nemaju pravo na nerešeno i sve to negde troši. Njegova se sezona završila ekstremnim uspehom. I on je to vrlo dobro znao i iako je mogao da sebe veže na 5-10 godina za Inter i da ostane, on je bio vrlo dobro svestan toga da neće na taj način to nije moglo da funkcioniše. I oni su bili blizu svog vrhunca, svi koji su u tom trenutku, ili neki možda čak i prošli, Pandev ili Eto, da su najbolje godine bile iza njih, ali ih je podigao sve. Sećam se anegdote da je Materazzi pričao, ostavio ih je same pred neku utakmicu u finišu sezone, ne znam da li je vodio pomoćnik, on je otišao da gleda Bayern u Bundesligi i vratio se i rekao dobijemo 2-0. I bilo 2-0. Mislim, da, on je uspeo da celu ekipu oboji nekim svojim osjećanjem i ceo taj Inter je funkcionisao onako kako funkcioniše on i bili su trčni ponekad bezobrazni u medijima, umeli su da zaštite svoj stav, ali su isto tako umeli kad zatvore vrata da kažu jedni drugima sve i ta ekipa je zaista disala kao jedan i to je bio neki njegov specifikum. Mislim da ukoliko postoji jedna ekipa Mourinhova koja je ličila na njega i koja je imala njegov identitet, onda je to upravo ta Inter. Imali smo primjer, pričamo o Interu, Icardija smo već pomenuli, on je u jednom trenutku prepustio brigu o svojoj karijeri supruzi, pomešao je ono što kažu kad si mali i naučiš da se emocije i posao ne mešaju, ali eto, to je bila njegova odluka. U isto vreme Adrien Rabiot, jedan od boljih igrača na svojoj poziciji u Evropi, ako mogu da kažem, se nalazi na ledu jer ne želi da produži ugovor sa Paris Saint-Germainom i njega više ne žele tamo, ali pregovori koje je vodila njegova majka su manje više na svim vratima došli negde u ćor sokak i na kraju je odustala Barcelona koja je potpisala Vidala, potpisala je čak i Artura iz Brazila, nije dobila njega i na kraju se odlučila za De Jonga iz Ajaxa i on negde sad kao jedan od najboljih igrača na svojoj poziciji u Evropi neće u Tottenham i tako dalje. On je prepustio majke i majice svoje da vodi to, Icardi je prepustio supruzi i to su sad dva igrača kojih nema. Jedan je na tribinama, drugi je negde trenira odvojeno od ostalih. Koliko je to opasno? Takvu vrstu odnosa kakav imate jedan sin, majka i sin ili supruga i muž staviti u funkciju realizovanja svoje karijere i dostizanja svojih potencijala? Znaš šta, konkretno, prvo je jako teško generalizovati, jer mi ne znam, možda postoji još dosta igrača koji su brigu o svojim karijerama prepustili suprugama ili familiji. Mi to sad ne znamo. Ovi su slučajevi ispilivali u javnost zato što je problem, zato što postoji određeni problem, pa se između ostalog u nekoj analizi i to poteže, iritira slučaj i kardi iritira od samog početka, od tog njenog nastupa i od tog njenog celog pasea privatnog koji je bio lansiran totalno u javnost, bio dostupan svima, onda je on iz toga izašao sa već jednom velikom tenzijom, startnom. Ona je svesna toga, nije uopšte nijednog momenta se povukla i prepustila njemu da on izađe u prvi plan, nego ona voli da se pojavi, ona voli da ima glavnu reč, ona je svesna kao i svi oni da je Icardi jedan jako važan futbaler koji je imao i velikih sukoba i sa navijačima, okršaj sa navijačima, interes kojih izašao jak. Znači to ne može, on ima u sebi tu dozu argentinskog bezobrazluka koja je za mene impresivna i neophodna. Ja lično Argentince jako cenim i mnogo ih volim i putovao sam u Argentinu samo da bih video taj njihov mentalitet, njihovu psihu, njihovu organizaciju, kako oni to sve doživljavaju. Mislim da je to jedno sjajno iskustvo i mislim da su oni jedno blago za svetski futbal generalno i hvala Bogu što je ova utakmica nedavna pokazala koja je Argentina i koja je argentinski futbol, finale Copa Libertadores, gde su oni praktično silom prilika bili prinuđeni da dođu u Evropu, doneli su tu svoje energiju. Prvi put se navijelo na Bernabeu u istoriji. Doneli su svoje srce, spustili su ga u Evropu, na 90 minuta videli smo ko su, šta su, spakovali su se jedni sa tugom nenormalnom, neviđenom, drugi sa ogromnom sećom, vratili se kući, ostavili nas ovde da razmišljamo mi o našim
o našim evropskim problemima, analizama, komisijama, varovima, sobama, kontrolama. Golom u gostima. Golom u gostima. Ne bismo imali, recimo, one produžetke u revanšu na Bernabeu da je važilo pravilo golo u gostima. Apsolutno su nam doneli futbal u nekom izvornom obliku sa svom svojom energijom i svi oni ljudi koji su putovali, koji su prodavali automobile, stanove da bi mogli da dođu na jednu utakmicu. Oni su samo spakovali, odneli sve to nazad kući i ostavili nas ovde da mi sad razmišljamo i da vidimo gde smo mi, gde su oni i šta je stvarno u stvari i zapravo fudbal koji se danas igra u svetu. Da ne odlutamo teme, znači Icardi je imao tu situaciju, on je izašao jači iz tog sukoba s navijačima, znači on ima potencijali ljudski, on može to da nosi, međutim jednostavno sve to što se dešava iritira i praktično Spalletti u jednom momentu dolazi u šok, Soka Kike i verovatno kaže ja sad više nemam šta, nemam kud. Da. Ali ono što mene zanima iz tih situacija jeste da vidim reakciju ekipe, jer ti ne treba da tražiš od njih da oni bilo šta govore, da se oglašavaju, da trče kod tebe, da se raduju kad daju gol ili bilo šta, to su načini koji su bespotrebni. Ekipa Intera je imala sjajnu energiju na ovim utakmicama, ekipa Intera je imala sjajna i veliki autoritet i ličila je na Spallettijev zenit u najboljem momentu, u nekim situacijama, u nekim periodima ove utakmice protiv Fiorentine i na 1-2, na 1-3 su oni igrali fudbal koji su igrali uvek svi Spallettijevi timovi. Meni se to dopalo, sjajna energija, jedan čak kanalisani Nainggolan koji u sebi opet ima neko svoje ludilo i on je bio u službi ekipe, dakle svi su shvatili da je sad moment da se da nešto više i sad svi su shvatili da je to sad trenutak da se ta hijerarhija negde složi. Da, ne, možda da nisu njegov tim. I bez Icardija, i da mu se pokaže i da onda kad se ta ekipa tako sastavi i kad ima rezultat, onda da se on pozove i da se kaže aj sad ti dečko nazad u ovaj tim, ali ovaj tim nisi ti sam. I mislim da su oni svi to negde prepoznali i mislim da je Spallettijeva poruka naišla na pravu, onu pravu potvrdu u slačionici. Mislim da je i kroz ovu situaciju slučaj, da tako kažem, Icardi, ceo Inter, italijanska javnost shvatila koliko je jak link između Spallettija i igrača slačionice Intera, ako je neko i postavljao pitanje, a i Spallettija uslovno rečeno visio više puta ove sezone, mislim da je sada to potpuno jasno. Gledano iz te perspektive, meni je žao što oni nisu pobedili, jer smatram da su zaslužili po pristupu i po mentalitetu i mislim da bi im ta pobjeda dala još više samopouzdanja za neku budućnost. Ali ti kažem, slučaj Icardi na taj način došao u ćošak, Rabio sa ovim, možda je došlo zbog majke, a možda i nije. Da. Možda je došlo i zbog nekih drugih stvari. Mislim da je Barcelona imala takvu odluku da se Rabio dovede, da bi se on doveo bez obzira na bilo kako. Ne bi postojala prepreka da se jedan Rabio koji nije zvezda iz svetskog vrha. Dobro, nije, ali veliki je, dobar je igrač, koji nije ni reprezentativac, imao je i tih nekih mrlja u karijeri. Dakle, i reprezentacija Francuske i Paris Saint-Germain mogu bez Rabiota i on kao takav dolazi u Barcelonu kao slobodan igrač. Dakle, on jeste dobar, jeste ogroman potencijal, mlad još uvek, on je 93. godište, ali nije to sad nešto što će da pukne zato što se pojavila majka. Može da pukne zato što se pojavi neki nerealni zahtev koji nije proporcionalan njegovom statusu realnom na terenu. Zbog toga da, od momenta kad to pukne, ako pukne, objašnjenja koje mogu da se pojave, mogu da budu najrazličitija, pa i da je puklo zbog majke, ali ne bih to svrstavao u isti koš sa Icardijem, recimo, iako liči, jer ovo što se dešava sa Icardijem i ova neka generalno iritirajuća situacija je nešto što je ne ostavljati prosto da ga tumačiš ovako i onako, svima je jasno šta se dešava. Jedan ko je prilično platio za kako da kažem, pravljanje buke oko svog privatnog i javnog života je bio Ognjen Vranješ, koji je dobio otkaz u svom klubu. Oni su to odradili na taj način, prosto nečki ga više neće zvati u reprezentaciju, a isto je bilo pitanje pitanje privatnog nečega što se dešava van terena. Možda je bio na treninzima odličan, možda je radio sve kako treba, ali prosto neko procenio da je prešla granica ta, napravila se velika buka i verovatno dekoncentracija u samoj slačionici, da je i sa igračima bilo bitno šta se dešava i on je morao da plati. Eto, možda nije u tom trenutku kada su se desile sve te poruke i se ni pomišljao da će to biti rezultat svega. U pravu si skroz. To je ono oko čega se stalno vrtimo. Trener nema vremena. Niko neće da te čeka. Peglanje, uslovno rečeno, takvih situacija, gde ti sad ne znaš kakvi su,
kakve su povratne informacije, kakva je atmosfera, koliko ima igrača okolo, koji to ne vide na neki pozitivan način. Ti od njih svih treba da izvučeš maksimum, da napraviš jednu ekipu koja je kompaktna, usredsređena na rezultat, gde će jedan za drugoga da urade sve, uključujući i to da ispravljaju tuđe greške. Dakle, imaš ti mnogo situacija na utakmici gde se neće videti moja odgovornost ili moja krivica ukoliko ti izgubiš loptu. A čak možda mi u nekom momentu i meni odgovara da se cela javnost obruši na tebe. To se briše požrtvovanjem i to se briše pravim, iskrenim, pravičnim izborima gde se pravi ekipa koja je maksimalno kompaktna i usredsređena. Ti čim imaš te bočne stvari, čim imaš buku, što ja kažem uslovno rečeno buka, imaš najrazličitije moguće situacije koje dovedu do toga. Imaš i Kardija oko žene i ugovora, pa više žene nego ugovora. Imaš Rabio oko ugovora. Imaš Vranješa oko tih vansportskih stvari. Imaš recimo u Belgiji jedan sjajan primjer najboljeg igrača ekipe koja juri sa otvorenim putem ka tituli, to je Genk, najbolji igrač je Španac Pozuelo koji je kapiten, tamo je već 4 godine. U jednom trenutku se sad pre 2 mjeseca pojavila priča hoće li neće, ugovor ističe, produžit će ga ili neće. I to se na neki diskretan način pojavilo u medijama, dobilo je, kako se nije pojavila zvanična neka verzija iz kluba, kako klub nije fiksno stao kao ni Chelsea po pitanju Sarija, pojavio se prostor, mediji su skočili, krenulo je nagađanje. Došlo se do jedne neizdržive situacije gde nema konkretnog objašnjenja, a on postaje centralna tema. Ekipa koja ide utabanim putem nekim ka tituli, a titula nije osvojena 10 godina, veliki rezultat na pomolu, ekipa koja je spakovana pre 4 godine, dolazi do nekog svog optimuma. Kupi novine ujutru i on je na nas. Sad dolaze u situaciju da izlaze na trening i na putu ka treningu gde stoje uvek neki penzioneri koji prate, gledaju trening. Sad već njemu dobacuju, pozdrav, kako te nije samota? Puštaš klub niz vodu, eto šta smo ti mi dali. Odjednom ide fokus na njega, a recimo 2 dana pre toga ekipa odigrala sjajnu utakmicu i pobeda 3-0. I trener i dalje radi sve isto? Trener radi sve isto, ekipa njega doživljava kao lidera, međutim on sad negde svoju poziciju počinje da posmatra na neki drugi način, jer on ima neku drugu želju o kojoj se ne priča. Odsustvo odluke pravi taj prostor u koji ulaze ljudi koji prave buku oko te priče. I dolaziš sad u situaciju da isto svi postupaju. I Prosinečki, i Filip Klemant, trener Genka, i Spalletti, ajde da ne govorimo o Tuhelu, jer je bio i nije bio nešto specijalno neophodan, iako jeste veliki igrač. Svi su pokušali sve i svi su na kraju sklonili igrača. Jer dolaziš do situacije da ti nemaš vremena da čekaš, da tebi treba radna atmosfera koja mora da bude maksimalno očuvana i ti radiš čak i one neke stvari koje inače ne bi uradio, jer one nemaju veze sa ličnim odnosom prema igraču. Da. Ti moraš da zaštitiš atmosferu, a ono što je zajedničko za sve je da ni Rabio, ni Kardi, ni Vranješ, ni Pozuelo, ni jednim svojim gestom na fudbalskom terenu, u toku treninga ili u toku utakmice nisu radili ništa loše. Da. Niti je ko napravio neki skandal, niti je ko nekog udario, pljunuo, niti je ko skinao des, niti je ko imao određenu gestikulaciju prema navijačima, niti je bilo ko uvredio. Jednostavno, situacija van terena počinje da uzima primat, postaje preteška i ti kao trener možeš da sečeš. Pretpostavljam da si se u karijeri sam nalazio na raznim iskušenjima koje su zahtevala neki dodatan rad, neko doškolovavanje, savjet u kući, pa da naučiš nešto o situaciji u kojoj ti se desilo tog dana. Pre nego što te pitan za te primere, zanima me jedna stvar. Šta uradiš kada uđeš u slačionicu prvi put u novom klubu? Kako izgleda tvoje prvo predstavljanje ekipi? Kako ti izgleda taj dan uopšte? Pa znaš kako, kad ti dođeš prvi dan, uvek dođe neko s tobom, neko ko te predstavi, ko te dovede, uvede praktično, neki sportski direktor ili tako nešto, i onda uglavnom on priča. On priča jer je neki početak u pitanju i onda ja na tim nekim uvodnim stvarima nikad ne pričam dugo, jer ja pričam svaki dan kasnije sa njima i trudim se da to nikad ne bude duže od nekoliko minuta pre treninge ili 10 do maksimum 12 minuta pred utakmicu, ali suštinski je tvoj ceo život sastavljen, fudbalski život, od situacija i od ljudi, i ti s njima možeš da pričaš i u nekom neformalnom obliku i na terenu i ovako i onako. Ne mora to uvijek da ima neki zvaničan oblik. Ima ljudi koji ne vole zvanične forme, ne vole duge priče, duge govori, imaš igrače koji to jednostavno ili ne vole ili nemaju koncentraciju ili im ne prija ili ima 1001 razlog. Tako da ti kroz neko vreme kasnije upoznaješ i njih i negde upoznaješ i spoznaješ koji je način komunikacije sa njima. Nije to uvek neka zvanična forma i neka duga priča.
Nekada je to treneru, želim da razgovaram sa vama, nekada je to pomoćniku, pozovi mi tog i tog u kancelariju, ali u suštini je uvek jedno isto, u rješavanje dnevnih problema i pokušavanje da se uklopi pojedinac u nešto što je tim. I pretpostavljam da si imao situaciju da dođe, da klub dovede mladog igrača sa drugog kontinenta koji ima problem sa jezikom i kulturološku neku barijeru u odnosu na većinu u ekipi, pa eto, ako možeš da kažeš kako u tom trenutku prihvatiti nekoga i staviti ga da bude deo nečega, iako on možda osjeća da nije deo tima. U početku on osjeća definitivno da još uvek nije deo tima i ta neka integracija zavisi od njega, od tebe i od svih ostalih igrača. To jeste, imaš banalne situacije da već samo po sebi njegovo odvajanje od porodice, mu sam situacija, dođe igrač koji nikad nije video sneg iz Afrike, pa sad spoznaje polako, pa vidi u januaru, nema cipele za to, nema odeću za to. Neke banalne situacije ti negde prolaziš kroz to. To su sve interesantne životne priče, interesantne životne situacije gde ti kao čovjek koji već ima određeno iskustvo uvek možeš da naučiš nešto novo i uvek je sve bitno, svaki detalj je bitan, ali se sve negde vrti oko treninga i svaki igrač negde svojim odnosom prema treningu, ne govorim samo o nivou i o kvalitetu, nego o odnosu, odnos pravi njegov kredibilitet, odnos, to požrtvovanje, želja da se nauči, želja da se napravi taj prvi korak. Ja lično, kogod dođe prvi, pitan ga da peva pred grupom u slačionici, je smatran da to od baš prvog dana kad ne očekuje, mislim da može da ga negde otkravi na neki način. Uvek tu postoji neka čaura starih igrača koja se trudi da mu negde olakša taj prvi korak ili tih prvih nekoliko dana, ali svi oni, bez obzira na to, ti možeš kao trener da guraš poruku da je taj igrač sjajan, da je dobar, da će on nama da donese ovo ili da donese ono, igrači će o njemu formirati sud na osnovu njegovog odnosa prema treningu, odnosno prema načinu na koji se on odnosi prema njima, prema tebi kao treneru, prema zadatku, prema vežbama, prema dnevnom programu, da li kasni, da li ne kasni. On negde iz tih nekih osnovnih stvari negde ubacuje svoj neki mali kredit u neku kasicu, prasicu i ona njemu posle pravi poziciju u grupi. I ta pozicija u grupi i taj način na koji će ga oni prihvatiti je nešto što je ključ. Ti si tu kao neka vrsta stabilnosti i oslonca u momentima kad mu je teško da se popriča, da se možda popriča o nekoj stvari koja nema veze sa fudbalom. Ali on, ono što bih ja, i što ja uvek insistiram, može direktno da utiče na taj način na koji će ga ekipa prihvatiti svojim odnosom prema obavezama, jer niko nema pravo ništa da traži od ekipe dok ne da sve ono što možda da. To je za početak kad neko dođe sa strane maksimalan odnos i maksimalno poštovanje prema svima. Nekad ta igrica fudbalska, ako je tako posmatramo vođenje fudbalskog tima, ponudi neki ekstra nivo za kao neku prepreku da treneri i svi ostali u klubu treba da je preskoče, da dogodi se da igrač dođe da kaže da je teško bolestan, da nosi HIV virus recimo, da je određenog seksualnog opredeljenja i trener u tom trenutku provali da je i dalje prisutna u sportu kojom se bavi fobija u određenom značajnom procentu ljudi. Da li iz neznanja, da li prosto iz kulture neke iz koje dolaze i tako dalje. Kako se rešavaju te stvari? Da je igrač zaista ima veliki problem, o kom bi javni razgovor u slačionici u klubu možda stvorio još veći problem. A da trener u tom trenutku mora da zaštiti igrača i ekipu i rezultat i sezon. Pa znaš kako, ajde sad si spomenuo dve situacije koje nisu baš slične. HIV situacija je, jesam imao. I to je jedno veliko iskustvo za mene pre 10 godina, ne u Srbiji, bilo je potpuno novo za mene. Ali to je, da kažeš, jedna kategorija koja je fizička i koja možda ti dovede do problema, konkretnog problema, sudar glavama, glava u glavu sa obe raskrvarene glave, imaš problem. Ukoliko to kažeš igračima, postoji velika opasnost da će da se atmosfera totalno naruši. Ti ćeš uvek kao trener imati jedan jedini cilj, da sačuvaš radnu atmosferu, odnosno da je napraviš, da kreiraš u kreaciji, odnosno upravljanju te neke radne atmosfere, ti si strahovito odgovoran i moćan u tom nekom smislu, jer ona zavisi od tvojih izbora, šta ćeš da radiš, šta ćeš kome da kažeš,
da li ćeš da reaguješ na nečiju grešku ili nećeš, da li ćeš mu skrenuti pažnju individualno ili ćeš da ga negde razvališ pred celom grupom na sastanku. Sve su to stvari koje negde se gledaju. Igrači formiraju mišljenje o tebi i o tvom radu na osnovu tih nekih situacija. Da li je pravičan, da li kritikuje samo mene, da li me kritikuje javno ili ne javno. Onda kad ja nekoga napadnem, prvo sam mu sugerisao individualno, pa sam onda ponovo još jednom, pa smo onda se dogovorili da se sledeću utakmicu obrati posebne pažnje na to i to, na broj duela, na taj body language koji nekad nije kako treba, pa onda on to ne ispoštuje, pa onda dođe statistika, pa ispadne da cela ekipa ima preko 50-60% dobijenih duela, on ima 9%, onda ja tu statistiku iznesem pred sve i onda se priča na način koji je drugačiji, ali je to već neka naša treća komunikacija. Onda će on biti ljut na mene, će biti smrtno ljut, misliće da sam veliki neprijatelj, zvaće kući roditelje i porodicu i reći će kako ga trener ne voli, kako jedva čeka da ode. A onda će to negde da se smiri onog momenta kad vidi da ja i drugima to signalizirao, pa će trebati neko vreme da prođe da bi on shvatio da sam ja možda lud, da tako reagujem na te stvari, a posle kad se te situacije negde ponove, pa ja pokažem da sam isti prema svima, onda će ono kaže, znaš šta... Bar je lud prema svima. Lud je, ali pusti ga, vidiš, ima nešto, daj, čuti, nema veze. Ali da, imamo te situacije gde statistika možda čak i nema ulogu, prosto mora da se reši. To ti kažem, sad, iz tih situacija oni prave odnos prema tebi, odnosno prave odnos prema tvojim odlukama, prema atmosferi koju ti praviš, a tebi treba radna atmosfera. Sada se pojavi igrač koji ima HIV virus, koji je HIV pozitivan i koji moli da se pojaviš sa njim na red testu, zato što nema nikoga, zato što je njegova porodica daleko. I ti onda odeš, iskoristiš priliku da se edukuješ i sam, da vidiš šta je to stvarno. Ti sad kad bi izašao sa tom informacijom u grupu, verovatno bi imali, postojali bi igrači u tvoje grupe 25 koji o tome nemaju pojma i verovatno bi prestali da mu daju da mu pože ruku, jer ne znaju, jer stvar je u edukaciji. Prošao sam kroz to i to je jedno značajno iskustvo za mene i podrška mladom čoveku koji ima 20 godina, koji ima problem. I suštinski nije lako, zato što izaći s takvom informacijom u ekipu, možda se desi da neko iz nekog ličnog odnosa prema njemu to pusti u javnost. Onda javnost počinje da se bavi time, narušava se direktno radna atmosfera. I na kraju krajeva privatnost igrača. Privatnost igrača je narušena do daljnjeg. Ali ono što tebe direktno kao trenera pogađa jeste što se tebi fokus sa tvojih utakmica prebacuje na njega i što to postaje centralna tema i što javnost počinje se baviti time i tebi odlazi tvoja radna atmosfera na neku drugu stranu i ti gubiš ono od čega živiš. Jer ti ćeš uvek kao trener jednu ili dve utakmice moći da pobediš na nešto, na neki individualni kvalitet, na neku grešku sudije u tvoju korist, iako to treneri uglavnom ne vole da priznaju. Nešto može da se desi, ali je neki veliki rezultat, značajan rezultat, ne može da dođe bez stabilnosti. Stabilnost dolazi... Predugo traje sezona. Stabilnost, ili neko takmičenje, prvenstvo, evropsko, svetsko, ili sezona. Ne može bez stabilnosti. Jer stabilnost je omogući da u nekom minus momentu ti na nešto ne izgubiš. Na neke automatizme koje si, na neki odnos, na neku tu kompaktnost, da se ta utakmica koja je loša ili ne izgubi, a zato i kažemo da je veliki kvalitet ekipe da pobedi kad ne igra dobro, to je to. A ti kad to nemaš, tebi se sve ruši. Jer ti kad nemaš radnu atmosferu i kad nemaš tu stabilnosti, čeka se nešto loše da se desi pa da svi skoče na to pa onda kaže, eto vidiš, smo rekli da ne može. I onda ti puca cijela atmosfera. Tebi te stvari remete i ti možda to rešiš. Ja moram da priznam to, pošto to došlo onako dosta rano u toj nekoj mojoj trenerskoj karijeri i bilo jedno od potpuno svakidašnje iskustvo, mi smo to rešili na jedan način onako koji nije bio pretjerano popularan, negde stavljanjem igrača sa strane, da trenira u nekom odvojenom režimu posle neke kao polu povrede gde smo produžili maltene njegovu rehabilitaciju od toga, da bismo se nekako dokotrljali do prvog prelaznog roka gde on otišao iz kluba. Da se ne bi pravila velika pompa oko toga i on se dečko vrati u Afriku i tamo je nastavio da igra. Ali to je jedna vrlo nesvakidašnja situacija i ja sam prošao i tražio sam da idem na tu neku vrstu edukacije zajedno sa njim, da bih shvatio šta je to, jer to sutra preksutra može da se desi i nekom drugom igraču i jednostavno moram da znam
šta sve može da se desi i šta to zapravo jeste. Jer čovjek kad ne poznaje nešto, on ima milion i jednu predasudu i u svim tim situacijama kad ne poznaješ dovoljno, ti predimenzioniraš. Sad ti može da se živi, to je jedna druga tema. Međutim, u ovoj situaciji, kad se radi o ekipnom sportu, možda bude jako, jako nezahvalno i jako opasno. Ne samo da ga pustiš da trenira, nego da to objaviš. Jer takva vrsta informacije jednostavno odjekne kao bomba i jednostavno ne postoji ništa drugo što ti posle možeš da uradiš stručno da bi tu informaciju gurnuo u neki drugi, treći, peti, deseti plan. A ovo što si me pitao drugo, seksualna orijentacija... Da, evo, da ponovim malo i kontekst. Koliko god u zemljama Zapadne Evrope i Americi to bilo i dalje u javnosti sasvim prihvaćeno, čak su dozvoljeni i brakovi negde, u sportu toga nema. Vi nemate vrhunskog sportistu koji je otkrio svoj za slučaj da je gej i da kaže javno, ja sam, to je moje opredeljenje, ja sam taj. Ima slučaj u Nemačkoj gde je Thomas Hitzlsperger o tome govorio na kraju karijere i sada se vratio na javnu funkciju i pretpostavljam da je jedini čovjek koji je javno rekao da je gej i da ima takvu bitnu funkciju u nemačkom fudbalu, ali on je jedan. A pretpostavljam, odnosno gotovo sam siguran da u svetu fudbala broju momaka koji se bave fudbalom ima zavidan broj onih koji možda bi u nekom trenutku pomislili da tako nešto kažu, ali dalje je to sport gde je to tabu tema i gde bi tako nešto u slačionici, u grupi muškaraca koji treba da postigne određeni tonus u subotu u 4 sata, mogu da predstavlja problem. Pa da li je to uopšte, kako je, to je iznad vođenja ekipe, to nije ni menadžerska sposobnost, to je, ne znam kako da je nazovem, kako u tom trenutku imati takvo saznanje o svom igraču. Jedno je da imaš ti takvo saznanje, ja to nemam takav slučaj uopšte u životu do sada. Jedno je da ti imaš takvo saznanje, drugo je da on izađe javno da to kaže. Zato što ti imaš, kao što smo rekli, bitne faktore u kreiranju radne atmosfere. To ti je vrh kluba, sportska struktura, znači sportski direktor i ti kao trener, igrači i navijači. Svaka od tih, svako te četiri komponente može da ti razbije radnu atmosferu. Vrh kluba, ukoliko pusti jednu poruku među igrače da si ti kao trener odlaziš posle 2-3 meseca, tvoj kredibilitet više ne postoji, a tebe tapše po ramenu, kaže ništa, ti ne obaziri šta mediji pišu, ti si siguran, mi tebe računamo, a kad dođe do produžetka ugovora, sešćemo, vidjet ćemo, razgovarat ćemo, znači to ti je jasno. Oni na taj način direktno mogu da naruše radnu atmosferu. Ti kao trener, tvojim izborima, da svi vide da jedan treba digati, dođe da kažeš ne, treba diga ovaj drugi, pa opet. Tvoja poruka dovodi u pitanje tvoj kredibilitet i igrači počinju da sumnjuju tvoje izbore, da li su oni čisti fudbalski ili ima nešto iza. Navijači, ukoliko nisu pozitivni, ukoliko se napravi tako da navijači ili su podeljeni na frakcije kao što imaš u Partizanu, pa se i to negde reflektuje na sve, osjeća se, naravno da se osjeća, poče utakmica, primiš gol, ceo stadion viče upravo napolje. Ti ne možeš u toj atmosferi da traješ godinama i da praviš velike rezultate, to je nemoguće, ne Partizan, ne može niko. Znači, to je nešto što opterećuje. A zamisli kad postoji neki fokus na nešto što je lično, individualno i pritom percepirano kao nešto negativno. Znači, ti imaš situaciju da se posle prve ili druge ili treće neke negativne situacije na terenu, cela atmosfera okreće protiv. Da se okreće protiv mene ili tebe, mi smo svi na terenu, a možda ja drugačije reagujem na stres u odnosu na tebe. Možda se ti plašiš ili ja, možda se neko od igrača plaši navijača, možda neko na 0-1 pod pritiskom, a ostalo je pola sata, ima dovoljno vremena da se da gol, možda neko od igrača više razmišlja o tome šta će da se desi ako da će da mi razlupaju auto i da me sačeka neko sa bejzbol palicom, a ne razmišlja o tome da ima pola sata, da možda mogu da dam jedan, pa još jedan, pa još jedan, pa možda bude 4-1 na kraju. Imaš raznih mentalnih sklopova. Tebi je potrebna podrška, tebi je potrebna radna atmosfera koja je pozitivna. Jer ti sad imaš vezano za tu seksualnu orijentaciju što ti kažeš, nije stvar u tome ko je, nego ko se javno oglasio, ko je to javno rekao. Ti imaš zemlje... Da, imaš i lige koje imaju dan kada nose svi pertle i sve, ali i dalje niko ne izlazi javno. Imaš, sad si imao belgijsko prvenstvo gde su kapitenske trake bile, pa ne znam, korne zastavice i to. Poenta, da li se neko od igrača, mislim, govorim ti teneski, privatno, moj stav je jedan jedini i uvek će biti isti što se toga tiče, ali nije to bitno. Niti mi to bilo šta određuje, niti smeta.
niti mogu da ti kažem da li postoje ili ne postoje ljudi koji imaju drugačiju seksualnu orijentaciju koju sam trenirao. Ja sam u ovom poslu već 20 godina, 20 godina ne znam koliko je bilo stotina igrača koje sam trenirao, ne znam. Nije niko došao pa rekao. Ali jednostavno, u aktuelnom momentu postoje zemlje, uglavnom skandinavske, gde su nekim drugim sportovima, mahom, koliko sam ja to uspeo da uhvatim, neke rukometašice izlazile da. Pa su objavljivale. Čak i u tim zemljama gde je javnost naviknutija na to, u sportu. Nema, nije, u futbolu nema. U futbolu nema nikoga. Da. Prema tome, razmišljati o tome koliko smo mi daleko od toga je za sada potpuno bespredmetno. Mislim da to nije blizu taj dan. Dobro, češće će se dogoditi da dođe igrač koji je darovit, koji ima potencijal za koji nije ni svestan gde je granica, ali da ne možeš da dopreš do njega. Da jednostavno i pohvala, i kritika, i dobronameran savet nalazi na defanzivu. Pretpostavljam da je to nešto sa čime se susrećeš na dnevnoj bazi, pa eto, ako možeš da kažeš kako to izgleda kada imaš igrača za koga znaš da može da da tri gola, ali on ne vidi da može da da tri gola. Ne, to je pravo pitanje. Za mene to je pitanje ključno. Apsolutno si u pravu, postoji, i mislim da je to isto deo jednog sistema koji postoji, koji je nas onako funkcioniše svuda po Evropi, ali kod nas više, jer je to i neki materijalni moment prisutni i ta neka želja velike grupe ljudi oko mladih igrača da kroz njihove ugovore i transfere rešavaju svoje živote i porodice, familije, menadžeri i svega to ima, možda i više nego napolju, zato što su ljudi ugroženi. Osnovni problem igrača mladih, do koje ti, što kažeš, ne možeš da dopreš, jeste što oni nisu naučili da čuju ništa loše o sebi, ništa loše o svojoj igri. Jer postoje neki koji su predodređeni, koji se već negde u 14. i 15. godini targetiraju kao perspektivni, iako je veliko pitanje da li oni tu perspektivu zaista imaju, iako je pitanje da li oni su perspektivni po nekim našim internim kriterijumima, pa ćemo se skoncentrisati samo da ih nekome preko neke linije prodamo jednom, ili imaju realan profil i potencijal da potpišu 5 ugovora u inostranstvu, kao Deki Stanković. I onda ti kažeš, on je perspektivan, ali on je perspektivan jer on je potpisao 5 godina ili 5 ugovora ili 10 ugovora, trajao 15 godina na zapadu. Znači on, kad smo ga mi targetirali u 12. 13. godini, 14. u Zvezdi kao perspektivnog, mi smo u njemu videli kriterijume koje će sutra Lazio tražiti od nas. I onda smo mi procenili da on to ima, daćemo mu sve ono što možemo da mu damo kroz formaciju, opremit ćemo ga i genetski, već opremljen određenom vrstom drskosti i bezobrazluka i smislom za improvizaciju koji predstavlja naš veliki kapital u odnosu na zapad, i takvog ćemo ga lansirati. To su popravili igrači koji nisu bili najtalentovaniji u svojoj generaciji, to oni uvek kažu. Da, ti koji to naprave veliku karijeru, a da li imao je jedan u omladincima kad sam bio, taj je bio... Zato što taj koji... što kažeš ti, nikad nije bio najtalentovaniji, on je toga bio svestan od početka i on je znao da mora sve to što mu zafali, ako mu i zafali, da nadoknadi strahovitim fanatizmom i odnosom prema treningu. A taj odnos prema treningu u stvari izgradi kod tebe i odnos prema nepravdi, prema sposobnost da istrpiš udarce. Onaj koji je najtalentovaniji, on je navikao da bude uvek najbolji. Ako se okruži ljudima koji će ga tapšati po ramenu, a to se dešava, a naročito kod nas, onda on raste negde pod nekom vrstom staklenog zvona gde on da je sve nepravda, da. Nikad ništa loše ne čuje za sebe. Da, i sve što mu se loše desi, apsolutno nije da njegu. Sve što mu se dobro desi, sve što dobro napravi, jer on ipak u odnosu na sve ima neku vrednost, oni će reći, pa naravno ti si velika zvezda, evo ti, pa ovaj, pa ne znam, Neymar, pa ne znam ovo, ti si u top 20, top 50, ti dao si 2 gola u omladinskoj ligi, recimo, ili u kadetskoj ligi, ti treba da ideš u Chelsea, evo doće Juventus da te gleda, ili Manchester United, i takva se atmosfera kreira. A kad odigra loše, onda mu kažu, pa dobro, pa no, a ko je odigra, ajde mi sad kaže, evo da pogledam utakmicu, kažem jedno koji je odigrao dobro. Znači, nisi ti najgori, a i ne možeš ti imati sve sam. I on sa takvim razmišljima, sa takvom povratnom informacijom, sa svojih utakmica, dolazi kod tebe, uslovno rečeno, u prvi tim sa 18 ili 19 godina. Sve što mu kažeš da ne valja, on će reći, te ne mene voli. On će reći, lični odnos, vidi ga, ovaj uvatio mene, a ovo me ne kaže ništa. I zbog toga je jako bitno formirati odnos prema učinku. E, to sam te da te pitan, kako otučeš takvog igrača? Apsolutno odnos prema učinku. Odnos prema situaciji. Odnos prema zadatku. Jer rešenje za sve ti je zadatak. Rešenje za stres, rešenje za veliki pritisak, rešenje za nedostatak motivacije, rešenje za sve. I je
fokus na zadatak, na jednu ili dve informacije. Da ne bi igrač mislio izlazi pred 80.000 gledalaca, šta će da se desi ako izgubim. Ili imali smo situacije i ovde i u Belgiji da ti dođu navijači pred trening, pred utakmicu na posljednji trening u petak i kaže mora da se pogine, mora da se izgine, mora da se ovo, mora da se ono. I ti istrčaš u subotu, ti imaš nekog klinca od 20 godina koji igra tu utakmicu koji možda mu u nekom momentu prođe kroz glavu. Zaboravi da reče Bože. Ne daj Bože da slučajno se nešto loše desi, šta ću ja, kako ću mu kući. Rešenje za sve to ti je zadatak. Da ga fokusiraš na jednu ili dve stvari koje ti tražiš od njega, sa vrlo preciznim razlogom zbog čega i šta će se ekipi desiti ukoliko on to uradi i šta će se ekipi desiti a ukoliko on to, ne daj Bože, ne uradi. I da zna da ukoliko to ne uradi, ekipa će te opeti na taj i taj način i ti možete da ga izvadiš. Kad ti igrač veruje, onda se dogodi da, kao Filip Mladenović protiv Bordeauxa, da ne zna ni kakva je bila koreografija, ni u kojim je dresovima igrao i tako dalje, jer je bio strogo fokusiran na ono što mu je rečeno, koliko je bitno ne zbuniti igrača sa onim što mu se govori u toj nekoj psihološkoj pripremi i za utakmicu i za ono što ga čeka posle toga. Da mu se da jasna poruka šta je njegov zadatak taj dan. Pa ti ćeš taj broj informacija odrediti na osnovu njegovog profila do kojeg si opet nekako ti došao poznavanjem i svakodnevnim životom, deljenjem nekog dnevnog života sa njim. Ti ćeš da proceniš da li je on sposoban da iznese jednu, dve ili tri informacije, nekome možda mnogo tri. Luka Milivojević možda dobije tri svoje i još tri za ostale igrače, jer će on u nekom momentu ili Milijaš. Oni imaju i fudbalsku i ljudsku inteligenciju ili Nenad Krstičić. Imaju ljudsku i fudbalsku inteligenciju koju će oni da upotrebe, da komuniciraju s tobom bez reči i da čak u nekim momentima, osim ispunjenja svojih zadataka, koriguju i ovo drugo. To je ono što se kaže produžena ruka trenera na terenu. To je to. A to je ono što smo pričali i zaboravio sam da spomenem Krstičića kao kontra primer svemu ovome što se dešava, a navodili smo dosta toga i Kardi, Vranješ, pa ne znam ovo, pa ne znam, orijentacija seksualna. Ti imaš igrača koji svojom pojavom, svojim nekim pasijom, svojom nekom životnom borbom širi energiju pozitivno oko sebe, to je Nenad Krstičić. Kad kažu da čini igrače boljima, to je on to. On čini igrače boljim ljudima. Zato što on ne mora da priča, on ne priča o svojoj borbi životnoj. On o tome nikad ne razgovara. On je pobednik. I on to svoje pobedništvo nosi u sebi i emituje ga kroz pripremu za trening, kroz dolazak na vreme, kroz masažu, kroz šta odnos. Jede za ručak? Kroz odnos prema svemu svakodnevnosti, kroz poštovanje satnice, kroz poštovanje ljudi, kroz poštovanje života, jer on je naučio da on taj život može da mu isklizne iz ruku tek tako. I on se vratio. I ti njegovo što ne moraš ti sad, ti, kao i kad Nemanje vidi sednu slačionicu pored tebe, on ne mora da ti priča šta je to život ili profesionalizam. Ti gledaj. Imaš trening svaki dan da možeš da vidiš. I isto tako kad uđe Icardi sa ženom koja je bacila tri atomske bombe u medijima, on ne mora da ti priča. Ti ćeš videti njega na svim ovim mogućim portalima da je on ne mora da ti priča. Takvi ljudi šire, kao što je Krstičić, on širi to pobedništvo i tu poniznost koja ti je neophodna da napraviš tim, on to širi oko sebe. I on je ponizan i on je shvatio šta je život. I on to negde nesvesno, jer on čak i ne voli da priča o tim stvarima, on nesvesno to emituje oko sebe. A ti koji si sa strane, to hvataš i koristiš se time da klinca koji dođe sa 18 godina i koji nije naučio da mu neko kaže, vidi ovo što si uradio nije dobro, da ti njemu kažeš, sedi tu samo i gledaj. I samo te talase koji hvala Bogu ima, samo to primaj. Jer to su ti momenti, nema takvih momaka mnogo, ali to su ti momenti, kao što je ovo neka ekstremna situacija kad smo rekli HIV pozitivan, pa ide pa se edukuje pa vidi pa kako ćemo to da rešimo. I ovo su neke ekstremne na neku drugu pozitivnu stranu gde ti možeš to da uhvatiš, da iskoristiš i da što veći broj igrača ubaciš u tu neku vrstu energije koju takvi ljudi emituju. Onda se dođemo u situaciju da se neko zapita kako je Nemanja Vidić bio kapiten igračima sa kojima je igrao 8 godina ili je Luka Milivojević posle 6 mesecima praktično kod bivšeg engleskog selektora i menadžera Liverpoola, velikog čoveka za engleski fudbal, postao kapitan. Oni su mogli da vide te stvari. Kada su igrači, kad nema dresova, kad nema navijača, kad je tišina na treningu, pretpostavljam da je jako bitno da trener prepozna koji je taj među njima oko kojih može da se kasnije gradi pozitivna atmosfera i za to je nekad potrebno da budeš svim čulima tu, da iskautiraš protivnika i vodiš računa da je u medijima sve u redu i da imaš pravu taktiku, a da opet prepoznaš koja je možda potencijalno slaba karika i ko je među njima taj koji će u subotu biti najbolji.
Apsolutno, to jeste kompleksno, to jeste, onako da kažeš, široko, treba uhvatiti na sve strane, ali te neke vrednosti koje si sad spomenuo, ti neki ljudi se detektuju vrlo, vrlo lako i detektuješ ih uvek kroz teške situacije. Nikad na 4.0, 5.0 je tada svi trče da negde zabeleže neki lični poenčić. Te hijerarhije se slažu kad je velika frka, te hijerarhije se slažu kad je ekstremni pritisak, one se slažu ne u odnosu na to ko je s kim dobar, ne u odnosu na to da li ga ja simpatišem ili ne, ili on dobar s predsednikom kluba ili se znaju možda od ranije, ili je dobar sa 3-4 novinara pa ga oni guraju, ili sa 3-4 navijača pa ga oni guraju. Ta se hijerarhija slaže u momentima velike frke. U momentima takvih ekstremnih nekih situacija, ti kao trener uvek vidiš i igrač uvek vidi ko se na terenu realno nudi da uzme loptu i uzme odgovornost, a ko se ne nudi. Ili ko se nudi na pola, pa kad ti daš loptu na desnu stranu, on će da podigne ruku i da kaže zašto meni nisi dao. To su jeftine stvari kojima možda može da se zamaže neka slika prema javnosti, ali igrači i taj neki odnos, kristalisanje tih nekih potpornih stubova ozbiljne ekipe, to se pravi upravo u takvim situacijama. Vezano ili ne, pomenuo si Milijaša i Milivojevića kao igrače koji mogu više informacija da prihvate odjednom i uzmu još nešto za sebe. To su igrači koji su dali gol u derbiju, ja mislim prvi u istoriji koji je posle vodstva jedne ekipe na poluvremenu završen pobedom druge. Da li je to slučajno što su njih dvojica dali gol tog popodneva? Ne, ništa nije slučajno, jer jednostavno su ti golovi došli iz, ajde, možda u određenim situacijama, možda su mogli da ih postignu na neki drugi način, možda to, cela atmosfera oko te utakmice je bila dosta šizofrena, generalno, zato što je sve se dešavalo i ta neka velika negativna energija koja je išla prema meni, iako sam ja 2 meseca pre toga preuzeo ekipu, opet u nekom ludačkom trenutku, oni su to vrlo dobro znali. I generalno, obrni okreni, to je sad jedna lepa situacija, pa apostrofiramo to, ali nikad nije dobro polarizovati ekipu, nikad nije dobro imati različite poruke koje se spuštaju u stočionicu. Mi smo to tada imali, nažalost, i ja sam bio jedna od direktnih žrtava, što je i uvek tako u futbalu. Jer, znaš kako, ti imaš uvek igrača koji te znaju, poznaju, cene i uvažavaju i žele da rade s tobom, a opet pod nekim uticajem drugim i kad se neka negativna energija potpiruje, naročito kad dođe neki prvi prelazni rok pa se dovedu neki novi igrači koji nemaju pojma kako to funkcioniše, ti uvek možeš da proizvedeš i kontraefekat. Nije dobro praviti takve situacije, jer eto da se vratimo na Sarija, čak i Sari u toj nekoj ekstremnoj situaciji, totalno ludačkoj koja se desila sad sa ovom utakmicom i ovim penalima, Žoržinho je promašio penal, čovjek koji bi ruku u vatru za Sarija stavio. Nije dobro praviti ekstremna osjećanja, jer neki put igrači iz najbolje namere, iz velike, ogromne motivacije, jednostavno pregore, sagore, odseku se noge, neko dobije crveni karton, crne želje, udari nekog, onda ode utakmica na totalno drugu stranu. Onog trenutka kad ih otključaš i kada počnu te slušaju, onda je sledeći nivo da počnu da primenjuju na terenu ono što si im rekao. To je isto nešto što ne urade na prvu loptu, ali onog trenutka kad poslušaju i kada daju gol na način na koji si im rekao da će dati gol, možda je to taj poslednji nivo gde se stvori poverenje između trenera i igrača, zato što ti onda, bez da on zna, si otišao gore u klub i tražio povišicu ili novi ugovor i on shvati da je taj ludak sa prvih 15 dana priprema zbog kog nije hteo da dolazi, da se bavi više futbolom ili da dolazi na treninge, u stvari neko koji je iz njega izvukao najviše. Pa eto, ako možeš da ispričaš neku situaciju gde ti je trebalo vremena da dođeš do nekoga i kada je počeo da radi ono što si mu govorio, da mu je bilo bolje. A znaš šta, to su ti omiljene situacije za trenera, da ti on sad priča, da ti ja sad pričam kako je bio dobar jedan igrač koji je bio super, ali nije mogao ovo i ono, da sam došao ja i onda sam ja od njega napravio čudo. To, svaki trener će ti pričati o tome. Ima dosta Dobro, situacija. postavio sam ti mnogo neprijatnih pitanja, mogu da postavim i neke Jeste, gde da, možeš da... ovo je neprijatno iz prostog razloga što je teško govoriti o tome na taj način. Imao sam mnogo dobrih igrača i ceo taj moj period u Mehilenu je jedno sjajno razdoblje u mom životu, jer sam negde kroz tu atmosferu koja je bila pozitivna i ja sam neke stvari nove otvorio sebi, pa sam probao, pa sam ja negde evoluirao u tom nekom trenerskom smislu i radio sam s igračima koji su svi bili negde gladni, motivisani da se negde dokažu, pokažu. Svi su bili s nekim revanšističkim odnosom prema karijerama svojim i to je bilo sjajno. Imao sam, naravno,
da ne detaljišem previše, bismo otišli u dužinu i u dubinu, igrač koji ima sjajne predispozicije i koji ima neku vrstu fudbalske magije u nogama, koji je došao kao besplatan igrač iz druge turske lige posle 3 godine igranja tamo, dakle postoje neki problem sigurno čim su ga svi pustili da mu istekne ugovor i da dođe besplatno u Belgiju. Imali smo velike neke okršaje koji su se odnosili pre svega na njegove neispunjavanje nekih osnovnih stvari u igri, onda na osnovu njegovog body language-a koji je bio jako negativan. Moram da mislim na gledalce i čitaoce, ja ću u njihovo ime da pitam za ime i Reći prezime. ti ime i prezime, iako to za mene nije Znam, trenutno... ali u njihovo razmišljam kako bi oni voleli da čuju o kome se Bila je radi. velika ljutnja, bio je veliki clash gde je bilo maltene na ivici sukoba u tom trenutku kad sam ja njegove neke navike korigovao i mislio je da sam mu smrtni neprijatelj, mislio da ga ne volim, stavio sam ga na klupu, bio je jako, jako negativan prema meni, ne prema treningu, prema igračima i to sve ne. Onda je vreme prošlo pa je video da ja to tako manje više prema svima, u zavisnosti od potencijala, u njemu sam video ogroman potencijal, onda je on neke stvari iskorigovao, pa se onda pojavio, pa sam mu ja rekao imaš potencijal, moćeš mnogo više. Onda je on na kraju te sezone korigujući te neke navike svoje u igri došao do statusa reprezentativca Alžira, radi se o igraču koji se zove Sofyan Hani i jako mi je drag i kao čovek i kao fudbaler. Onda je na to odreagovao opet nekako lošije, pa se uspavao, pa je mislio da bi trebalo nešto Chelsea ili Juventus da dođe da ga kupi, to se naravno nije desilo, onda je ušao razočaran, pa smo ušli u novi okršaj, pa je taj okršaj doveo do toga da on 4 utakmice bude na klupi. Da se te 4 utakmice ekipa regenerisala, počela da pobeđuje, mislio da nikad dalje od tima, ja sam ga vratio onako negde mimo rezona i od tog momenta je počeo da igra sjajan futbal, počeo da igra futbal u kojem smo svi uživali, postigao je 17 golova kao vezni igrač za 6 meseci, potpisao je za Anderlecht, postao je kapitan Anderlechta, potpisao je sada za Spartak iz Moskve, igra tamo jedan sjajan momak, koji je u startu mislio da ima velikog neprijatelja u meni, koji je vremenom shvatio da sam ja čovjek koji je možda u njegove potencijale verovao i više nego on sam. To je naravno dovelo do velikog prijateljstva. Što kažeš ti, posljednja etapa je da on nije posljednja etapa, je kad ostanete prijatelji za cijel život, kad te sutra preksto zove, da dođeš da prisustvuješ krštenju njegovog deteta ili da mu dođeš na svadbu ili da budeš prijatelj za cijel život s njegovim roditeljima. To su neke stvari koje ostaju, ali generalno svi ti neki odnosi koji na kraju ispadnu trajni i životni uvek su u startu bili zategnuti, da ne kažem negativni, jer tvoj posao kao trenera pre svega da se baviš korekcijom, korekcija nije prijatna stvar, nije popularna, ljudi ne vole da je čuju mlađe generacije, a sad ih je sve više i više jer tako nadolaze, su sve manje spremne da čuju nešto loše o sebi, sve više misle da si protiv njih i da imaš nešto lično protiv njih, ali ko to pregura, jer se bavimo višim ciljem, viši cilj je pravljenje ekipe sastavljene od kompletnih igrača i kompletnih ljudi, ko to pregura ostaje u tajna prijateljstva. Velika satisfakcija za trenera da zna da je na njegovim treninzima jedan od 20 najboljih te zemlje i uopšte poziv u reprezentaciju može da donese klubu mnogo, zato što čak i u afričkim ekipama koje su imaju uvek tu jednu ili dve velike zvezde i onda ove ostale koji idu uz njih, svi ti ostali uz njih mogu da nauče od te dve velike zvezde. Kako se to sprema za trening, kako Drogba ulazi u utakmicu, kako je njegov način razmišljanja. U stvari, da odlazak jednog igrača u reprezentaciju može po njegovom povratku, ako je spreman to da podeli i da tamo nauči nešto, može da podigne ceo klub za jedan sledeći nivo u smislu deljenja informacija i da njegov trener sada zna kako Drogba ulazi u poslednji trening, da li gazi svom snagom pred utakmicu ili se štedi da bi sutra mogao Pa da uradi. on to mora da podeli. Jer on ulazi u reprezentaciju zato što ga je ekipa lansirala. On taj ulazak u reprezentaciju duguje ekipi. On sam ne može, nije teniser, nije plivač. On zavisi direktno od ekipe. I ti onog momenta, ja sam to na taj način i doživljavao, na kraju smo došli posle 2 godine do toga da smo imali 17 reprezentativaca u jednom klubu koji je mali u Belgiji i suštinski je donji deo tabele uvek bio. 17 što mladih reprezentativaca svojih zemalja. I ti sad imaš igrače koji su došli u nekim zrelim godinama, u 27. godini, Edin Cocalić, jedan sjajan momak, reprezentativac Bosne i Hercegovine, je dobio priliku posiranja u Mehelenu, iako je imao već zavidnu karijeru pre toga i igrao u pristojnim klubovima, da ode u reprezentaciju Bosne. Pa naravno da sam mu pred odlazak rekao da njegova uloga kad se vrati više nije ista.
Na stranu to što njegov poziv kad stigne, ja ga zalepim u slačionicu i doživljavam ga kao neku satisfakciju za sve nas. Jer to jeste timski neki uspeh. Ali on kad ode tamo, pa se vrati. Duže. Ima priliku da trenira sa Džekom, sa Pjanićem, sa velikim igračima, s igračima top nivoa, da sa njima deli svakodnevnu rutinu. On kad se vrati, on više nije isti Cocalić. On mora nama da donese nešto više. I kad nama dođe sledeća utakmica gde će biti stani pani, on je taj koji mora da uzme veću odgovornost. To je taj odnos uzimanja i davanja koji uvek moraš negde da potencijam. Ja ga uvek potencijam, jer uz tog takvog promenjenog, da kažeš, upgradeovanog Cocalića, ja ću lakše uspeti da napravim nekog klinca od 20 godina ili 18 godina kojeg sam pripojio prvom timu. Kada trener dobije backup podrške, odnosno informacije od igrača koje je poslao, pa su se vratili mudriji, zreliji, naoštreniji za neke sledeće domete, jer je možda primetio koliko mu fali da bude kao Pjanić ili Džeko, tada je bitno da bude dočekan u klubu koji je zdrav. I ljudi možda čak i potcenjuju koliku ulogu na krajnji rezultat ekipe, izgled ekipe na terenu mogu da imaju svi oni za koje nikad ne pročitaju ko su. To su oni ljudi koji dolaze sa nekim trenerom ili su u klubu, od pomoćnika, zamjenika, asistenta, tim menadžera, direktora ovog ili direktora onog, ekonoma, pa čak i čistačice. Da, dok u toku jedne masaže posle utakmice jedan zlonameran ekonom može da napravi veći problem, ne ekonom, pardon, nego fizioterapeut, može da napravi veći problem nego supruga, agent i navijači zajedno. Da, koliko je bitno u stvari da svi oni koji rade i koji su iz ekipu budu u službi njene najbolje moguće, ajde da kažem, realizacije onoga što ekipa radi. Da nema nikog ko tu u svemu tome traži neku svoju priliku. Pa to je osnovni preduslov, ali ja lično iz nekog mog iskustva ti kažem, nikad neće ni taj fizioterapeut, koliko god ima neku tendenciju da provuče neku poruku koja nije ista kao trenerova, nikada on to neće raditi ukoliko nema on odozgo neku vrstu poludirektive ili da nije negde ni on čuo polu tiho ili polu glasno u nekom kuloaru šta se priča. Sve ide od ozgo, generalno. I uvek u klubovima sve ide od ozgo, pa se to spušta svako kroz svoje ljude do dole u ceo sistem. I specifikum sistema u futbalu, ne samo, pa čak i sistema igre, sad ovih novih koji se pojavljuju gde moja postoji apsolutna neka disciplina, nije samo da svako učestvuje u rezultatu, apsolutno je to tako, nego svako može da ga uništi na svoj način. Svako može ili da ga uništi direktno, ili da krene da radi na njegovom uništavanju, na remećenju. Zamisli sad, recimo, da Kepa dođe na masažu posle ove utakmice i šta će njemu fizioterapeut u tom nekom neobaveznom tonu da kaže? E, vidio sam Mariju gore u hodniku, rekao, pa da, nema da brineš ništa. Pa da, vidio sam Mariju, samo kaže, polako, ovo, bit će sve okej, okay, i to, i njemu je to dovoljno. A onda će na Kepu da se nadoveže još dva ili tri igrača, jer u tom velikom sistemu ima 30 igrača, uvek neko ne igra. U toj slačionici posebno ima takvih igrača. U toj slačionici, u svakoj slačionici ima. I ti možeš vrlo lako za jedno 5, 6, 7 dana ili 15 dana ili mesec dana da napraviš jednu čauricu gde će da bude 7-8 igrača, jedan ili dva fizioterapeuta, možda jedan pomoćni trener koji smatra da zaslužuje više, možda neko je dobio status, ne znam, nečega, a misli da treba bude desna ruka. Uvek ima toga. Formira se negativna čaura koja vremenom može da bude samo veća i veća, jer će ona prikupljati negativne ljude i igrače koji su u nekom nejasnom statusu ili nezadovoljni ili nešto. Nikad ta, koliko god da banalno izgleda poruka od tih nekih ljudi koji su tu, a to su sve klubski ljudi ili nečiji ljudi od ozgo, neće doći ukoliko ne postoji neka ono glavna poruka koja ide s vrha. Uvek sve ide i u medije i dole u sistem s vrha. Da li su baš zbog toga što je jedna poruka bitna, Džaja i Cvele silazili u bitnim utakmicama na klupu dole i bili, sećamo ih se u onim mantilima sa cigaretama, nervozni uz Ljupka, kasnije uz Vladicu Popovića, imao si tu, kažem, čak i privilegiju da to gledaš maltene iz prvog reda i kao deo ovaj širog kruga ljudi koji je bio Crvena zvezda tada. Da li je Crvena zvezda jedini klub koji je sa takvom infrastrukturom i sve mogao na kraju krajeva da postane prvak Evrope? Znaš šta, imao si jedan strahovit kvalitet koji broj mnogi klubovi danas upravo iz tog nekog multimilijarderskog komešanja nemaju. Imao si jasno definisane uloge i u klubu i u ekipi.
tačno se sve znalo ko šta radi. Ti si znao da je Džaja za sportska pitanja, da je Cvere za ekonomiju, za pare, ti si znao da je Ljupko trener. Nikad niko nije Ljupku se mešao, koliko god su ljudi pričali ovako i onako, možda su oni imali neke konsultacije koje su bile daleko, ali nikad niko u javnosti nije pustio ne bilo kakvu poruku koja bi narušila Ljupkova autoritet. Iako nije imao velike zvezde pod kontrolom i trenirao je veliki tim. I imao je velike zvezde iznad svoje glave, jer Džaja je bio uvek velika zvezda. Nikad njegov kredibilitet niko nije doveo pitanje. Nikad se Ljupku, čiji status i sve to sad, posle 20 godina se dovodi, pa neko otvori to pitanje pa kaže jeste Ljupko, svako bi mogao. Nije tačno. Ali nikad Ljupko nije imao ovakav problem kao što ima Sarri. Ni izbliza. Niti je bilo tih odmahivanja rukom, niti se razmišljalo kako će ko da reaguje. Zato što podeliti uloge je ključna stvar. Ali nije imao manje zahtevne i naročite igrače. U toj Crvenoj zvezdi je bilo dosta zvezda u tom trenutku. U Jugoslaviji su najbolji fudbaleri dolazili tu. Znači, njegov posao nije bio lak. U smislu savladavanja temperamenata različitih Apsolutno. Ko je gazda na terenu, čija je lopta, ko preuzima. To je bio jako težak tim za vođenje, ajde da tako kažem. Znaš kako, dobar deo te hijerarhije se složio i pre Ljupka. Taj tim je negde bio napaljen i pre toga sa Šekijem, pa je Šekij imao onaj problem i suspenziju u Kelnu, pa je onda se to negde nadovezalo kad je otišao Pixi složila se ta neka šampionska generacija u kojoj je svako imao svoju ulogu, kažem ti ulogu, jer to je jako bitno. Ne znači samo da se znalo ko je Deo, ko je Robi, ko je Jugović, nego se znalo i ko je Vlada Stošić, ko je Ivica Momčilović, ko je Ljubiša Milović, koji su momci koje rade Tošić, koji ulaze kad je pola sata do kraja, 20 minuta do kraja, ko je 12. igrač, ko je 13. ko igra kad jedan ne igra ili kad se rotira. Nije bilo nekih velikih rotacija. Imao si jednog više u sredini terena u odnosu na ono koliko mesta ima. Imao si Vladu Stošića koji je uskakao svuda, ali Vlada Stošić nikad nije bio negativan zbog toga, nego on savršeno razumeo svoju ulogu, bio je deo jednog strahovito uspešnog sistema i to mu je omogućilo da on svoju karijeru dalje nastavi na jedan fenomenalan nivo u Španiji. Dakle, svako je tačno znao šta radi. Ali nekako je ta Crvena zvezda ostalo večno pitanje, možda i dobro da si dan danas razgovara o tome, sa Pixijem i bez Pixija čudni su putevi bili, da na kraju on dođe sa drugom ekipom sa druge strane terena u Bariju i odluči da ne šutira penal. I sad imamo pitanje da li bi Zvezda bila šampion Evrope da je Pixij ostao. 50% ljudi koji sam to pitao su rekli da, 50% ne. I ne znam, i dalje mi je zanimljivo da postavim to pitanje. Da li je možda njegov stil fudbala u tom trenutku bio prezahtevan za one koji su igrali sa njim? Stvarno on bio gazda na terenu bilo gde i u reprezentaciji. Ko su bili savremenici njegovi? On je bio desetka koja se pitala i stvarno to radio majstorski. Kako je to izgledalo, ne znam, kad si klinac i Pixi tu na treningu radi sve te stvari? Pa evo, znaš kako je izgledalo? Reću ti najiskrenije, moguće sad ovo tvoje pitanje koncipirano u odnosu na titulu iz Barija i Pixija u svemu tome izgleda mi otprilike kao pitanje da li je bolje 4-4-2 ili 4-2-3-1. Nema veze, ne dodiruje suštinu. Suština Pixijeva fenomena u Zvezdi je mnogo dublja za nas klince koji smo imali priliku. Ja sam imao 16-17 godina, 18 kada je Pixij igrao u Zvezdi. Ja sam putovao autostopom za Prištinu na prvu utakmicu prvenstva sam, iako sam bio klinac da gledam Pixijev debi u Zvezdi 0-1 u prvom kolu prvenstva. I putovao sam autostopom u Milanu na utakmicu Milan Zvezda sa dva drugara. To je, ko nije gledao, neka pogleda, ima na YouTube-u kako je Pixij odigrao tu utakmicu u Milanu. Da, to je demonstracija fudbala, generalno u najjačim mogućim uslovima, u okolnostima ekstremnim, demonstracija fudbalske magije, moći, samopouzdanja, vrednosti, odnosa, požrtvovanja, gde je igrao povređen, gde je jedno duže vreme igrao povređen, gde je za nas kao klince koji smo stasavali u Zvezdi gledajući njega bilo jako važno da vidimo da li je zdrav, kakav je, kako mu je koleno. Mi smo krišom odlazili kod pokojnog doktora Branka Nešovića da nam kaže kako je Pixij u kolenu, kako je stanje u Pixij. Onda nam je on pokazivao snimke kad smo mi dolazili s nekim našim iščašenjima zgloba i to da bismo dobili opravdanje da ne idemo u školu. Onda nam je on pokazivao snimke Pixijevog kolena, gde se videlo da je to sve samo ne jedno normalno fudbalsko koleno igrača koji je sposoban da igra. Onda su mi po svih velikih evropskih utakmica gledali
tog istog Pixija u subotu skupljali smo lopte. Gledali smo Pixija protiv Slobode iz Tuzle, protiv Osijeka, gde on sa istom vatom u očima igra i trpi batine i motivisan je i neće da izađe na 2-3-0 kada je kao rezultat prelomljen. Gledali smo njegovu filozofiju, životnu pristup, odnos prema Crvenoj zvezdi, jer znali smo svi da je on imao više opcija da ide i levo i desno, da su ga svi hteli. Videli smo kakvu snagu njegov karakter ima, šta on donosi zvezdi. On nam je bio model, on nam je bio otprilike neka vodilja po pitanju kako igrač treba da se odnosi prema grbu i prema uopšte klubu, kakav je Crvena zvezda. To da je on otišao kasnije u Marseji i igrao finale, definitivno je i ta povreda koju on negde stalno vukao uticala na sve to. On je imao u periodu, koliko ga ja znam, a gledao sam ga od prvog kola njegovog boravka u Crvenoj zvezdi, protiv koje god protivnika da je Zvezda tada igrala, a na svim utakmicama sam bio, i Real Madrid, i Milano, i Panathinaikos, da ne govorim sad sve ono što se dešavalo. On bi bio u 11. Ne postoji ni jedna ekipa u kojoj on ne bi mogao da igra. Ne postoji ni jedna desetka, ni jedne ekipe, uključujući Real Madrid i Milan, najjači Milan sa Gulitom, gde on nije bio bolji od tog koji je igrao tamo. I ne postoji ni jedna utakmica gde se to nije videlo. I imao sam utisak i kad smo u Milanu gledali onu njegovu praktično simultanku, da su svi znali da je on najbolji igrač na terenu, čak i oni koji su igrali protiv nas. Mislim da tu vrstu snage je bila privilegija gledati negde iz blizine. Hvala mu što je postojao kao fudbaler Zvezde, mislim da je on u velikoj meri i čak i nesvesno uticao na mentalno formiranje velikog broja klinaca koji su bili u omladinskoj školi kada je on bio. Gledali smo kako diše, gledali smo, pratili smo kako živi, gledali smo kako trenira. Dolazilo nas je po 200-300 da gledamo svaki trening da bismo videli kako on igra ševu, ako ništa drugo. I ostavio je jak utisak na sve nas, možda čak i najjači od svih utisaka koje nosimo. Nije se plašio ni jednog izazova. Jedan od izazova je bila ta mučna utakmica pred raspad Jugoslavije na Maksimiru sa Holanđanima, gde su oni došli kao evropski prvaci, sveži sa Gulitom, Rajkardom, Van Bastenom, ne znam da li možda bio povređen, da li igrao, ali za ovaj pozadi znam, jer su jedan za drugim padali posle duela sa njim. Koga zanima može da pogleda, Rajkard na zadnjicu, Gulit na zadnjicu, i ako se ne varam, mislim da je možda čak i Richard Vičge. Neverovatno koliko u tom trenutku sa tribina se navija za Holandiju. Kogod je došao na stadion, niko nije navija za Jugoslaviju, i on je dalje igrao nešto svoje i bio ta desetka gde su maltene svi u ekipi bili spremni da sačekaju da vide koje je sledeći potez i da se prema tome krene ka golu. Stvarno je bio, tu dozu samopouzdanja na našim terenima ovdešnjim nikad više nisam vidio. Dakle, neko tako doživi, kad mu ide lopta i ima već igrača i zna da će biti faul, on se ne skloni, on je primi i strpi faul, padne, pa krene ponovno. Da, on je imao neverovatnu snagu i taj ceo period u njegovoj karijeri, možda, ne znam, taj sad iz blizine, ne znamo taj njegov period u Japanu gde on dostigao status maltene božanstva, ali mislim da je taj period njegov u Zvezdi njegov najbolji fudbal u životu i fudbal kada je on igrao onako punim plućima i sa maksimalnim samopouzdanjem, iako nije zdravstveno bio na nivou, i mislim da je iz tog perioda došlo i svetsko prvenstvo u Italiji gde on pokazao su svoju moć u utakmicama velikim. Nažalost, desio se taj promašeni penal protiv Argentine koji se po pravilu desi najboljim igračima, on najveći. Ako je mogu Maradona, mogu da, i Pixija. Ali mislim da je taj period bio nešto najlepše za njega. Vladimir Jugović je imao isto zanimljivu, ne zanimljivu, nego najveću karijeru kad pogledaš igrači iz tog tima, i osvajao titul prvaka Evrope sa klubima koji su već, Juventus je počeo da navlači u tom trenutku nešto što bi moglo da bude ne baš Gutmanovo proklestvo Benfikinu, ali mnogo godina bez titula prvaka Evrope. On je dao peti penal. Čini mi se iz ovog ugla kad gledam neke njegove stare utakmice da je on bio u ono vreme 90-ih ono što je danas dobar igrač sredine terena. Minimalan broj kontakata sa loptom, vrlo racionalno, štednja energije, neulaženje u nešto što je kao Pixi, što će možda namerno da uđe protiv dvojice da bi ih nasamario. Juge iz toga bežao i postavio možda čak nešto što je danas preduslov da uopšte igrate na velikom nivou, je taj box to box igrač gde je sve obavljao perfektno i nekako vam se čini da se najmanje umorio na terenu od svih. Možda najpodcenjeniji fudbaler cele te generacije, ili mislim na jugoslovenski fudbal. Pa,
Pocenjenije relativna stvar, takav tip igrača će uvek biti više cenjen od strane saigrača i trenera i struke nego od strane navijača i medija. E, to je uvek tako bilo, to je Kante danas. Ali ono što je posebno važno i možda bude interesantno ljudima jeste ta njegova transformacija, odnosno neka vrsta spoznaje, samo spoznaje i prestrojavanja fudbalskog. Juga je bio veliki mađioničar s loptom. Mi smo kao klinci, pošto je odrastao zajedno sa nama, malo stariji u Zvezdi, prvi put od njega videli žongliranje sa limunom, sa pomorandžom, sa ping-pong lopticom, te neke stvari, zaglavljivanje lopte za vrat, za uši, levo i desno. Mi to do sad, do tada nismo nikada videli. I on je bio čovjek koji je to sve mogao. I apsolutno nije postala stvar sa loptom na fudbalskom terenu koju nije mogao da napravi. Naravno, bio je desetka, bio je najbolji igrač sa Vladom Lukićem u generaciji. I u momentu kada je kao takav perspektivan otišao na kaljenje u Rad, mislim da je on negde prezupčio u svojoj glavi, sebe repozicionirao, postoje svestan cele situacije, svestan da u futbalu na njegovom mestu postoji i Savićević i Piksi i Mijatović, i onda je sebe negde prestrojio, podredio se defanzivnijim nekim, pojednostavio igru, podredio se defanzivnijim zadacima i na taj način sebe popunio, kompletirao kao fudbalera. To mu je na kraju omogućilo veliku karijeru. Ja lično smatram taj peti penal baš da je palo na njega. Mislim da je to neka vrsta nagrade za sve ono što je on fudbalu dao. Ja ti želim da u karijeri treniraš igrače koji će jednog dana postati kao Pixi i Juga i da budu naši. I pozivam te da nastaviš da dolaziš u ovaj podcast, da sledeći put pričamo o nekim drugim stvarima. Ja se nadam da je ova priča o psihološkoj pripremi igrača i ekipe pred utakmicu bila nešto što vas je zanimalo iz prve ruke, pa Sale, hvala, srećno u onome što će se raditi u narednim mesecima i vidimo se za, ne znam koliko, procenit ćemo koliko bude. Procenit ćemo, par meseci. Hvala na pozivu. Pozdrav, do sledećeg ponedjeljka.